Epizoda 10. Nova Zora. Širok poljoprivredni krajolik, sunce obasjava zelena polja. Ana i Lazar sade drvo. Mala Lara im pomaže, pažljivo stavljajući zemlju oko korena. Ovo je za Jeleninu uspomenu. Drvo koje će rasti i cvetati, baš kao i njena uspomena u našim srcima. Da, simbol novog početka, novog života. A šta će ovo drvo da bude kad poraste? Biće veliko i snažno, Lara, kao i tvoja mama. I kao što ćemo i mi biti zajedno. Lazar gleda Laru, nežno jojše kosu. Lazar, ona bi bila ponosna na tebe, mala, na sve nas. Scena se menja, Lazar i Ana sede u maloj kući na selu, okruženi knjigama i slikama. Lara crta, a Ana čita priču. Anas. I tako su živeli srećno do kraja života. Još jednom mama. Ana ponovo čita priču, a Lazar gleda u njih dve, osmeh mu se širi licem. Mir i spokoj ispunjavaju prostor. Scena se menja, Lazar radi u maloj radionici, popravljajući stare mašine. Ana radi na svom laptopu, piše članak o važnosti zaštite životne sredine. Scena se menja, Ana i Lazar šetaju sa Larom kroz šumu, udišući svež vazduh. Lara trči ispred njih, smejući se. Scena se menja, Ana i Lazar sede na klupi u parku, gledajući zalazak sunca. Lara spava na Aninom krilu. Sećaš li se onih kišnih ulica, mračnih kafana, opasnih susreta? Sećam se, ali sada je sve drugačije. Sada imamo mir, imamo porodicu, imamo budućnost, Ana, i imamo jedno drugo, to je najvažnije. Lazar ljubi Anu u čelo, se budi i pruža im ruke. Ana i Lazar je grle, osmeh im se širi licem. Scena. Ana, Lazar i Lara stoje ispred velikog, raskošnog drveta koje su posadili. Drvo je veliko i snažno, a njegove grane se protežu ka nebu. Sunce sija jarko, ptice pevaju, mir i spokoj ispunjavaju prostor. Završetak priče, ali i početak novog svetlijeg života.